Mina je kraj telefona, inače zemljaknja lepoga Miče. Mina? Da. Dobro nam došli. Apsolutno u 80% se slažem sa Mičom. Ja sam inače fan, veliki fan Anđele Đurišić. I smatram da je djevojka strašno izmanipulisana u ovoj, mislim, u Zadruzi 6. Ali sama je kriva za to, Mina. Sama je kriva za to, Mina. To je sama sebi dozvolila. Sačekajte sad. Jeste, Mičo, tako je. Ali mi zaboravljamo ogromnu traumu koju je djevojka preživjela i ona još prošle sezone je pokazala strah od rastavljanja osoba koje voli. Pretpostavljam da posle te tragedije koje je ona doživjela nije konsultovala ni psihoterapeuta, ni psihologa, što je velika greška njenih roditelja. Ona je čak pokazala i u odnosu sa ovim dečkom Mateom u prošloj, znači sezoni, strah od gubitka, strašan strah od gubitka od osoba koje voli. Ona je sama rekla da zato se i ne veže sa ljudima, da ne ulazi u bliske kontakte, i da u većini slučajeva ona nema veliko društvo. E sad, što se tiče Zvezdana Slavnića, mislim da je on video da je to mlada, neiskusna devojka s kojom je on olako izmanipulisao. Mada vi smatrate da on nju voli, onako se ne ponaša muškarac koji voli devojku. Znači, svo vreme on pored nje flertio sa drugim devojkama i na kraju i ulazi u odnos sa Majom. I ona se posle toga sa njim izmirila, sve mu oprostila i onda otišla od njega. Nije jasno. Mina, kad se sve sredilo i kad je sve leglo, ona otišla. E, malo mi to sumnjivo sada, znači. Malo mi to, znači, daje neko, znači, ponavljan. Sve to što on tamo njoj radi, ja sam to kritikovo strašio. I nju sam utuživao, zašto to se trpi? Rekao sam 100 puta, pošalj ga u pičku matvišu, završite stvari. I on ste rekao, što mu to da različite, prekinite. Ako ne ide, prekinite. Ona je se tamo trpila i onda kad je izašla napolje... Ona je se zaljubila i iskreno volela. Ali evo, Mina, nemoj opet da budemo ko nam opet. Znači, nemoj da branu nekoga ko nam je drag ili nije drag. Znači, pričamo realno. Ona je njemu tamo prašala sve. Znači, to si radila na televiziji. Onda kad niste televiziji ideš kući. Ja se ne slažem s tim. Ja se također ne slažem sa tim. Ona je njega ostavila. Kad su izašli napolje, posle svi dobro na etenču životu, ona je samo otišla. Samo da saslušajte. Kažite. Djevojka je sjela i pregledala sve, apsolutno. Videla šta se dešava. Ma ona je znala šta se dešava, videla je to na motoru. Mina, Mina, nije on radio nekom drugom, pa ona gledala sa strane. On je to radio njoj. Ona je znala njegov odnos sa svakom osobom. Ona je to trpila i nije te nikad se bune to. Ona je, što kažem opet, Darko, bila zadovoljna samo da je sa njim. Pa ne bi to šta se dešava. Nemoj da ja sad pričam koje ona principe pogazila, što je rekao, te nikad neće pogaziti, pa pogazila najstrašnije. To niko ne osporava, ali on je njoj radio perfidno i lukavo stvari iza leđa. A ona rada još perfidnije jer je na to pristajala. Nema to muškarca koji može to da radi nekome. Da jebe djevojku 7 dana u ome, kako se zove, izolacije, odam da mu to prosti. Evo, sada kaj mislim, kad je imao on to sa Majom, kad je sa Majom završio tu priču. Mene ovako kaže Anđela. Samo molim Mina da čujete istinu. Niso, najgori su emotivni manipulatori. Nemojte, ljudi, ja nikoga ne branim. Ja branim istinu. Znači, meni je prišao Zvezda, rekao ovako, Mića, čestito ćemo slavu, kao nešto, niste bio na slavi, nešto ovo ono, ja kažem, ne znam, tu se ne mješam, evo ona je tu. On je prišao njoj na doku. Oni su otišli, da završi, molim tevo. Da završi, molim tevo. Oni su otišli u radionicu i tamo su pričali... A sve su mi to gledali, sve mi to znamo. Ma da znam, Anđela je meni rekla to, ne znam šta je meni rekla. Mića, ne brini, neću sa njih više progoditi riječ. Samo mi je rekao za slavu ovo, ja sam rekao, okej. A sve, zade mi to gledamo na povijek. Da bi 2 sata posle toga sa njim šetala 5 sati, onda se jebala, tu noć sa njim. Šta treba da kaže za to, jel? Nemo me vuzet više, čula. Nemo molit ćeš da me uđe za jezik. Ne budu sve zezik više, molim te.
Evo, znači, Mirna je rekla, neće ima sa njim ništa, samo će šetat, onda se jebala sa njim tu noć. Šta sam ja budala, jeli? Šta sam ja konj, jeli? Šta sam ja kasa za guranje? Nije li budalaština, šta ne razumijem? Nema nikom opraštanja. Sve što me rečeno, sve što je bilo, ja govorim sve. Kome je drag, mi je drag. Znači, to je Anđela rekla meni, da sa njim će samo da šeta, da nema ništa. Da a čekajte da vas pitam, tokom trajanja zadruge podržavali ste Anđelu. A da li... I sad je podržavam, okay. I sad je podržavam. Neka podržavajte, nikom okay, ne imaš pravo. Nego vas pitam, interese me, da li ste podržavali isključivo nju kao individu ili samim tim što je u vezi sa Zvezdarom i njenu vezu sa Zvezdarom? Da vam kažem, u početku sam podržavala nju i njenu vezu. U početku mi je delovalo to tako. Dobro. Drugo, niko nikada neće da kaže činjenicu koju je Monka Slavnić rekao. Koju? Da je Ana Čurčić odjavila u javnosti Zvezdana zbog Aleksandre. Znači, Anđela još nije bila ušla. Prema da, tome, to Anđela nije ljubavnica. To je isto, pa mi to znamo sve. A Ana Čurčić je ljubavnica, isto kao Maja što je pa ja sam to tamo govorio, govorio Zorci Marković, znači, da su oni i Filip Sar, oni su namještali Aleš... Zvezdan, šta je problem? Zorica Marković je namještala. Vi, gospođo, kasnite mi, to sve znamo. Film sad je to radio da bi iskusio, da vidi da se Aleks loži na Zvezdan. Ne, radio tu priču. A Zorica Marković je gurala, pa su stojali za šankom Zvezdan Slavić i Zorica Marković i govorili kako bi koga jebalo djevojka na žuci. Tako je. A posebno što u ovoj sezoni... To se sve zna, ništa, to nije novo. Da, imate li neko pitanje, Mina, konkretno? Mina, ja tebi samo kažem, ti, Anu, ti imam ja poštovanje i samo momena. Imam neku emociju prema Anđeli, zato što... Sačekaj, Mičo, moramo da dao vrlo s njima da saznamo. Da, ovo da kažem, molim. Svo vrijeme vodiš monolog. Zato što priča stvari koje su jako loše za Anđelu. Nemoj da brođe ni u pravu, ne moraš da je pravda što radila. To što radila jako loše, pogotovo kad se sa njim izmirila, ću ponavljati. Meni je rekla, samo ćemo da šetamo, jer nakon svega što je njoj uradio sa Majom i posle Maje, da bi se jebala sa njim posle pola sata. Ljudi, to meni ne može doći u glavu. Ja budala nisam... Pa si je pitao to kada si vidio napolje? Da! Šta ti je rekla? Ne, nisam to pitao, nisam tamo. Tamo sam je pitao. Da. A dobro, da. Izvolite mi da šta imate da kažete? Pa šta imam da kažem? Što se tiče Ane Čurčić, apsolutno smatram da je žena imala scenario, samo pogrešan dogovor sa Milenom. Bili su kontradiktorne, nisu usaglasile priče. Također Jasna Bulić, Anđela je opet pokazala da je bila u pravu kada je pričala Zvezdanu da je on sa njom bio u vezi svo vreme. Taj Asa Bulić je bio u vezi sa njom. Apsolutno, neko samo pričala, Zvezdan je nju stalno napadao. Stalno je, djevojka imala strah apsolutno njega. Ma nije sve a šta će ti, evo, vi ama, se žene fratili, Ana se, moment, ako imala Anđela strah, onda imala Jana strah isto. Ne možemo da budemo sad nerealni. Ako imala strah, Anđela imala Jana. A ne možemo sad govoriti da je Jana prema rad, tolerantin imala strah, Anđela imala strah. Znači, nemoj da budemo, opet pored, nemoj da budemo, ajde da budemo iskreni. Znači, da, Zvezda stavi se ponaša kao neko ko može jebati koga hoće. Ali to su mu dopustile, one nisam i ja. One su mu dolazile kod kreveta, one su govorile, jao, kako je divan, jao, kako je krasan. One su njega to napravile. I svaka bi bila tamo sa njim, da je bila slobodna, svaka. Moje mišljenje. Da je bila slobodna, kažem. Valentina ne, ona ga je gledala kao oca. Da, ona ga je gledala kao oca, ali u kursu. Ja budala nisam, kažem. Znači, ja sam gledala, znaš šta je problem kod mene? Što ja nešto kažem sada i to zvuči jako ružno i prljavo i loše. Ali to se ispostavlja kad da je istina. Znači, govorim, niko nije bio sa njim iz straha, one su bile sve od Zvezdana zaljubljene. I radno što se njima radi. Ne možeš iz straha nikom da mišeš tabove, ne možeš nikom iz straha da mišeš prdež. I straha se to ne radi, kralju. I straha se bježi i pokrije se ovako, to je strah, a nije strah ovo. To nije strah. To je zadovoljstvo. Tako je, ja lud nisam. One su bile, u Zvezdana sve zaljubljene i žele i Jana, i ova, kako se zove, Anđela, i Maja, i sve su bile u njega zaljubljene. Jasno kao dan. Jasno kao dan. E, poslije... Hoćeš da mi dobro završim?
Šta kažeš? Ona je imala strah da je ne ostavi. Tako se izrazi, strah da je ne ostavi. Jebim ti žensko krvno poverenje, pa neke ostavi mi je jedini koda, jebim neko zna šta hoće. Šta? Onda trebaš kupiti te... Znači, imala je strah da je ne ostavi. Ima strah da te ne ostavi pa da jebe neku drugu sa strane, pa se tebi vrati kao rana ptica. Evo ja došao, jebao sam nekoga slučajno, pa sam se vratio. Mogu samo još nešto da konstatujem. Konstatujte. Bezobrazluk od strane Zvezdana Slavnića je bio u odnosu sa Anđelom. Svaki put kad su vodili ljubav, on ju je namjerno otkrivao. A što je vodila ljubav sa njim? Mina, nemoj da znači, ga to ništa opata. Oni su zajedno pravili te stvari. Zato što su se gotive, da bile emocije stas među njih. Ništa nije pa, ljubav imati emociju i seks. Ali pa, način na koji što radili, to je za osudu. Evo da ti poneku stvari. Niko nije sudio Anđelu što ušlo u vezu, nego je sudio što imala sa njim seks koji je bio jako ružan. To je suština cijele priče. Što da sam tomo zvolio, onda tu ne kapirao. Šta kažeš? Pa on je to potencirao. Pa što ga mi ostavila? To je devojku otkrivao pa, i okay, ja, planira, a što ga mi ostavila? Da je veze, evo, jednu tuko, drugu otkrivao, treću ponižavao. Ma nemoj, što Maju nije otkrivao? Pogledaj odnos seksualni sa Majom, a pogledaj sa Anđelom. Al stani. Ajde, budimo realni. Pa evo, zato što je veća strast sa Anđelom 500 puta, šta je problem? To je normalna stvar, čutima. Ma nemojte, veća strast. Da. Pogledaj seksualni odnos sa Majom. A ne opravdala me ja nju, a nije on jeban, on jebe. Ma dajte, molim vas, svi smo znali da je bila veća strast sa Majom. Kažeš prijatelj do viđenja, ne želim da budem s tobom. Do viđenja, naravno, ne sviđa ti se konstatacija. Ma do viđenja. Što mu nije rekla do viđenja prijatno? Što mu to nije rekla? Jeste tu? Do viđenja. 0677-300-300, čini mi se da odmah sada već imamo neko naredno uključenje, pa da čujemo ko nam se to javlja. Dobro večer. Halo.